jer si sinoć u spavaćoj sobi. Ja sjedim pričam i čujem šta ti pričaš gore. Ja namjerno da ti čuješ. Ali ja... Ne, nego si ti otišao kod kolege da se solidarišeš sa kolegom, a da ujedno pričaš Marku Đedoviću kako si se ti uvukao u društvo i ovako i onako. Pazite vrlo dobro šta pričate. Vrlo dobro pazite svi šta pričate. Nema nešto užiti. Mnogo ljudi ima ovdje koji ne pričaju jezikom kojim pričaš ti, a slušali su sve što si slušao ti, ali ne pričaju tim jezikom. Ti i tvoj kolega pričate tim jezikom. Dobro pazite što pričate. A s njim znam kako ću da rješim. S tobom već ću razmisliti. Šta ćeš ti razmisliti? Šta ću s tobom? Šta ćeš ti razmišljati, šta ćeš tamo? No, mi tu meni prijetnje te svoje prazne. A ti samo tako, čirko i ovo i ono, kao si se uvijek površtenice. Tako, slobodno. Ti te svoje prazne. Samo ti prijetnje. Tako pljuj po ljudima koje ti ne poznaješ, nisi upoznao i nikad i nećeš upoznati. Ja ne pričam o tim ljudima. Pa nemoj ti da pričaš nijako. Ja pričam o onome što vi govorite. Ne, ti pričaš upravo moj, o činjenicama, o stvarima, o pričama i ne znam nječemu što je iznio taj klošar, o mojoj porodici. I onome što si ti iznala, o njemu i o njegovoj. Da, šta sam ja to iznjela o njegovoj? Ojoj, pa nisi baš ništa. Šta? Govorila za odnos njega i njegovog brata, majku, za odnos njega i njegovog žbunja. Odnos njega i njegovog brata je opšte poznat cijelom realitiju i cijeloj naciji. Koliko da je govorio da će ga pronaći u kanalu i kad ga pronašao u kanalu prešao bi preko njega. Koliko njegov brat godina ima? 32. Ili 31, ne znam točno. Njegov brat je to za njega izjavio. Može se čuje. Poslao inspekciju bratu i sestri u Giros i te gluposti. Pa ovaj završio u zatvoru. Pa ga na korač išao da plati kaznu, da ga izvadi iz zatvora. I onda će meni neko da priča o mojoj porodici koja se za njega trudila sve najbolje. Da ti meni spajaš Irmine priče, da mi spajaš priče iz novina i da sve to, kako on kaže, upakuješ u jednu priču i baciš takvu loptu. Pa neće to moći, zajebo se. Jer ja unaprijed percepciju njegove igre znam šta radi i kako radi. Manipulisanje. S kim treba da se... A neće do toga ne bi došlo da si ti mene slušalo. Ma mene ne interesuje što je do toga došlo. Samo ovo proklete par. Od kompletne priče, svega. Dobro, shvatio sam, rekla si 100 puta. Jedino gdje me je pecno i žacno je to. Što ja znam da moj otac tako razmišlja. Eto, jedino što me boli. Ovo, ostalo. Dobro, ne vjerujem ni da će više tvoj otac toliko tako baš gledat na njega nakon ovoga. Naravno da neće, pa šta on misli? Pa ja sam danas u radiju rekla. Da li ti stvarno misliš da će moj otac tebe da gleda istim očima nakon što si iznio za njegovu čerku takve stvari, za njegovu bivšu ženu takve stvari i za njegovu porodicu, njegovu braću i sestre i sve ostalo? Jesi normalno? On je najveća budala ako misli da će mu proći tako. Nego se zajebao. Pa sad, ponovo pakovanje. Jer njemu je sad top, znaš, tapši ga Mića po ramenu, potapši ga ovaj mu kaže Zodijak, ovaj mu ovo, ovaj ona, tu djevojka, ova mu porodica, prijatelji, razumeš, Đedović tu balans i dobri su i nisu, ali su dobri, cijela kuća uglavnom. I ti top. On i na sprdnicu i prodaju cigara i prodaju hrane i sve na sprdnju. I kupljenje jaja tamo i sve na sprdnju se okrene. Ja ne znam to. I ne bih mogla to. A misliš da ti je dobro? A neće ti biti dobro. Ono zna da mu neće biti dobro. Sve a u kojem to smislu misliš da neće biti dobro? Pa neće mu biti dobro. Jako ružno kad prijetiš, tako je. Nije to prijetnja, neće mu biti dobro sa situacijama koje on smatra da mu je sad idealno. Ne, nije mu dobro. Nije mu dobro kad legne, nije mu dobro kad legne da spava, kad zaspe, nije mu dobro kad neće mu biti dobro kad dođe da. Koliko god on sad tripovao i sebi pumpao ego da mu je dobro. Ne može meni niko o njemu da priča.
kao što njemu ne može neko da priča o meni neke stvari. To je jasno kao da. Ne možeš ti da praviš dijete i da se trudiš toliko sa osobom koja, o kojoj znaš takve stvari. Ne ide to. Ja bi ja sutra pravila, ne daj Bože, sa nekim za koga znam da je narkoman, ubica, ne znam nija šta, i da sutra ne pomislim da će mene da ubije ili da me navuče na drugo ili na nešto. I da pravim dijete s tom osobom. Daj, molim te. Ili da je muške živolo, ja kao ću da mu budem žena. Kao što u ovom slučaju ja sam prostitutka. Gluposti. Ne, nego ja ne mogu da se bavim toliko tim temama da sam možda u reality modu bavila psite kako time i ušli u srž svega. Znači ti meni da spominješ moji braću i sestre koji u životu se nisu oglašavali nigdje. Ljudi porodični imaju svoje firme i ne interesuju ih ni reality. Naravno, moja familija cijela ne da ne žele da čuju za ovaj reality. Nego vidi je samo pomisao da sam ja ovdje u realitiju. Kako mi ne kaže da se oglašavaju i da su javno aktivni? Za majku i oca mi je rekao. Aha, misliš naši, općenito na porodicu? Porodicu, familija kao familija, sa očeve strane, sa majkom, majčinom. Dobro, bilo bi malo nezgodna situacija. Bilo bi nezgodno kad ti se majka i otac i ne bi oglašavali i kad se oglašavaju. Znaš, jebeno je jedno i drugo. Vidi, moj otac, ja znam da je išao u te emisije u kojoj išao. Još što ne volim pričati o ovim stvarima s tobom, joj, što me muka me odmah ulovi, joj. Je išao zbog mene. Taj čovjek nikad nije izašao na televiziju. Nikom ne može biti jasno moje stanje u glavi što se tiče tebe. Nikom. A moja majka je moja majka. Ona je, da li ja bila napolju, bila u reality, ona piše pa piše. Ja sam s njom uvijek ulazila u te konflikte i rasprave i svađe i nemoj ženo Bož, pa nemoj samo meni škodiš, jer ti sto puta sam joj znao, ja neću s tobom imat nikakav kontakt. Eto, nikakav kontakt neću imat s tobom ako me budeš tako nervirao. Ljubite, majka, neću više. Ne prođe dva dana. Ona napisala komentar negdje. Ljubi je majka, vidi je mamina princeza, kraljica, ovo, negdje na neku sliku gdje sam ja, ne znam, neki fan page tamo ili nešto. Ja kažem, što komentariš? Pa što lijepa slika? A nemoj komentarisati, odmah se nakače debili da ti pišu sve i svašta, onda se ja iznerviram kad vidim šta pišu. I ja raspravim. Upravo si, neću, obrišim. Evo je opet, i opet, i opet, i opet. Stari isto pred ulaza, kažem, mama, sačuvat ću te od svega koliko ja mogu da te sačuvam, molim te, ne oglašavaj se nigdje, ne vodi borbu, znam da je dug period, znam da će se mnoge stvari izdešavati, znaš da će nas i pljuvati, da nas ne vole i mrze i ovo i ono, nemoj se oglašavati, neću, evo mama ti obećala, neću, mogu misliti. A babi sam rekla, ako osjetiš nekad potrebu za nešto.